svim akterima tog zlatnog poduhvata zaista imam samo da uputim reči najdubljeg poštovanja. Hvala vam na tome što ste uradili, ispisali ste stranice istorije o kojima ćemo uvek govoriti sa divljenjem. Posebno sam ponosan što se ovaj jubilej održava upravo u Novom Sadu. Zato što je Novi Sad dao neke ljude koji su učestvovali u najvažnijim trenucima srpskog fudbala. Prvi je svakako 1930. u Urugvaju, kada smo stigli do polufinala, ali kada smo pobedili neprikosnoveni Brazil. Tada je tu reprezentaciju predvodio novosađanin Kosta Hadži. A nakon toga ovaj istorijski uspeh 2015. kada je u 119. minutu Nemanja Maksimović zaviberio gol Brazilu i pokazali ste u stvari da je glava važna, ali da je srce mnogo važnije za pobedu. Ono što je takođe važno je da je ova pobeda podstakla mnoge mlade ljude posle toga da se bave fudbalom. I ona je za nas obaveza u budućnosti da još mnogo više ulažemo u te buduće generacije. I zato grad Novi Sad ove godine ima najveći budžet za sport u istoriji. I nastavit ćemo da ulažemo u fudbalsku infrastrukturu. Sa ovom decom ovde zaista moramo verovati u buduće nove šampione. Verujmo u srpski fudbal, verujmo u Novi Sad.